Niko nije povređen u požaru Niš ekspresovog autobusa na okretnici u Niškoj banji, ali je autobus u potpunosti izgoreo. Od njega su ostali samo lim i pepeo. Očevici nisu hteli pred kamere, ali kažu da putnika u trenutku kada je požar izbio nije bilo u vozilu. Kako smo na terenu uspeli da saznamo, u trenutku izbijanja požara vozilo je bilo parkirano na stajalištu. Na svu sreću, unutra nije bilo putnika, a vozač je bio pored autobusa. Kada je primetio da se nešto čudno dešava i da se autobus u zadnjem delu dimi, odmah je reagovao. Međutim, kao što se može videti, nije uspeo da ugasi požar. Reagovale su tri vatrogasne ekipe sa 6 vatrogasaca, ali nažalost autobus je u potpunosti izgoreo. O ovom događaju je obavešteno više javno tužilaštvo i radi se na rasvetljavanju svih činjenica. Nezvanično sumnjivih okolnosti nema.